Dobro veče, poštovani gledaoci. I večeras pričamo o Drugom svetskom ratu, o prvim danima aprilskog rata sa gospodinom Majklom Blagojem Radenkovićem. Ove napredne tehnologije omogućile su nam da večeras Sjedinjene Američke Države i Beograd, iako smo razdvojeni jednim velikim okeanom, budemo zajedno i da nam gospodin Radenković da sa nama podeli sećanje na ove burne i sudbonosne događaje. Dobroveče i poštovanje gospodine Radenkoviću i hvala vam što sa nama večeras delite sećanje na ove dane, svakako još uvek sa vrlo snažnim osjećanjima se sećamo vaših opisa 6. aprila i kako ste napustili Beograd, a sada nam recite kako su izgledali ti dani s proleća 41. godine. Dobro veče, milo mi je da možemo još malo da porazgovaramo o tim događajima. 6. april 1941. godine. Ne barem da ću ikada moći da zaboravim taj dan. Nešto ostane čoveku u sećanju koje je veoma značajno, a meni taj dan veoma, veoma značajan iz više razloga. 6. april je moj rođendan. Moj otac je bio tada u Ministarstvu spoljnih poslova službenik i bio je, kad je 6. april došao, on je bio u Milanu, u našem konzulatu na službi. I sada, pošto je tada dolazilo vreme da se familije sastave, otac je hteo da nas pozove da odemo kod njega tamo i da budemo sa njime, tako da familija može da bude zajednička. Moja majka je insistirala da sačekamo neki dan pre 6. aprila da bi mogli da odemo, da proslavimo moj rođendan u Beogradu. I tako smo, mesto da putujemo negde u martu, mi smo ostavili da proslavimo moj rođendan 6. aprila i da posle toga odemo kod oca, da ostanemo tamo da živimo sa njime. Well, to nismo ni u snu mogli da naslutimo da će da se nešto desi tog dana, nešto neočekivano. Tog dana, 6. aprila, 5. aprila, mi smo imali proslavu mog rođendana kod mene kući, kod nas kući. I sutra dan 6. aprila mi smo uveče trebali da krenemo vozom za Italiju i da tamo budemo. Moj brat je bio u vojsci, u služenju redovnog vojnog roka i sestra je bila u Beogradu, tako da smo mi trebali da krenemo ja, moja sestra i moja majka, a brat je bio ostao u vojsci dok on ne završi vojnu službu. Mi smo se tako lepo proveli to veče 5. aprila, ne sanjajući šta će da nam se desi sledećeg dana. Evo, 6. aprila negde bilo je oko 7 sati ujutru, mene probudila iz sna takva buka, tako zavijanje sirena, tako nešto, nisam znao šta se dešava. I samo sećam da sam pao iz kreveta na patos. Poskočili smo, niko nije znao ništa, majka utrčala u sobu da vidi da li se, nije se, ne, da li sve u redu. Tu su bile buke na udar, kroz žile se, kroz sve vam je prolazilo.
Nemci su nas bombardovali tog dana sa nekim avionima koji su mi zvali štuke, kako su oni zvali, ne znam. A na tim avionima oni su, da bi nas uplašili što više, oni su montirali neke sirene. I te sirene su tako ogromno zvučale da su nas dovodile do ludila. Kad je prvi taj napad prošao, bilo nam je jasno o čemu se radi, a onda smo se pokupili tu i izašli iz kuće. Stišli smo dole na ulicu, već u tom momentu, u tom prvom napadu, videlo se da su neke zgrade gorele i bile su srušene ili oštećene. Uzeli smo neki kufer koji je postao sastavni deo nas u toj Bežani i izašli smo na ulicu i pošli u pravcu Kalenićeve pijace. To je bilo onako malo primirje. Avioni su bili otišli, izvršili su svoje napade i sada mi nismo znali šta je sledeće, da li će da se vrate, da ponovo budu tu ili šta već. Kad smo došli do Kalenićeve pijace na kolovoz, ispred pijace bila jedna velika rupa. Tu je pala bomba. U sred te rupe pola čoveka. Živ još uvek. I jauče jedan i već ubite me, braće. Ja sam bio šokiran, nisam mogao da verujem da ja mogu to da vidim. S druge strane ulice bila je jedna radnja koja se zvala Julius Majlo. To je bila uvozna roba veoma lepo kvaliteta i delikatesna. Kako je od potresa pukao izlog i ceo onaj izlog sa divnim čokoladama srušio se na ulicu. Ja sam se sagao da dovatim jednu čokoladu. Majka kad mi je ovo popalila šamar, još me bridi danas taj šamar, i rekla mi je, koliko puta sam ti rekla da ne diraš ništa što nije tvoje. Ja sam bacio čokoladu i krenuli smo dalje. Gde smo pošli nisam pojmo imao, jedino što me majka držala za ruku, a taj famozni kufer držala je u drugoj ruci. Tako smo krenuli i samo se sećam da smo išli tako, ona nam je rekla da idemo na Voždovac kod kuma Steve. Jer Voždovac u to vreme je bio na periferiji Beograda. I tako smo mi krenuli tamo da bežimo na periferiju i negde posle podne smo stigli do Voždovca. Otišli smo kod kuma Steve, se otkod u njegovu kuću i tamo što smo se malo spustili da se odmorimo, opet novi talas nemačke avijacije bombarduje Beograd. Mi smo sedeli tu u toj kući i jedan put kakav pljavsak. Tako je nešto eksplodiralo i od nas je za sve pobračeno bilo. Šta se desilo među vremenu? Bomba je pala pred kuću, tu kuću, u dvorište, u kuću u kojoj smo mi bili. Kuća se srušila i zatrpala nas u toj ruševini. Ja sam sedao kod majke u krilu, plakao naravno, i upitao je, dobro mama, jer ja moram da umrem, moram da poginem na moj rođendan. Ona jadna plače, isto, neće sine, bit će sve u redu, ali ja to naravno nisam verovao. Tako smo se tu našli, pitamo, jesi ti živ, jer bila je velika grupa ljudi u tom podrumu, tu se sklonili od bombardovanja. Posle izvesnog vremena,
čujemo glasove. Više danje, ima tu živih, ima tu živih. Mi se javimo, da ne kaže, čekajte, sad ćemo da vas spasimo. I počele se da razgraću, da napravimo jedan tunel, da možemo se izvučemo odatle. I tako i bilo. Iskopali su one ruševine, neki tunel, i mi smo se provukli kroz taj tunel, zajedno sa tim kuferom, i izašli na ulicu. Odatle smo krenuli dalje, jer tu nije, očigledno nismo mogli to da ostanemo. Među vremenu bombe su padale i dalje svuda oko nas. Tako smo se to veče stigli do Jajinca. Jajince nekako na brdu bilo i gledamo na Beograd. Sve što se moglo da se vidi, Beograd je bio u jednom velikom plamenu. Beograd je goreo. Oni su bacali neke zapaljive bombe s onim sirenima, sa sirenama, sa onim bombama i sa onim što smo mogli da vidimo, to je bilo neverovatno da se tako nešto događa sa našim Beogradom. U Jajincima smo se oca prespavali i te noći nije bilo nikakvo bombardovanje, ali sutra ujutro je počelo ponovo da zvuku. Došli smo na železničku stanicu u Jajincima i tu smo mislili da možemo da uhvatimo voz i da odemo u selo. Kad smo došli na železničku stanicu, tu smo videli, bio je jedan vojni voz. Taj vojni voz je bio sa vagoni poluotvoreni, gornji deo nije bio, nije postojao ovaj krov na vagonima. I bile su klupe i u tim klupama su sedeli naši vojnici sa šlemovima na glavi. I sada gleda se, ide šta se radi, onaj službeni šef stanice kaže nemamo nikakav raspored vožnje, ne znamo šta će se desiti. A pored tog vojnog voza stavio je jedan civilni voz. I onda on kaže, pustit ćemo ovaj civilni voz da možete vi da krenete, a civili, a ovaj vojni voz moramo čekamo da vidimo šta će da nam komanda, vojna komanda kaže. Mi smo seli taj voz, civilni voz, tamo što smo krenuli, evo se avioni ponovo. Ovoga puta me trljiraju. Pršte meci sa sve strana. Mi poskačemo iz voza, pobegnemo iz voza, jer je bilo očigledno da su bili naciljali tu voznu mrežu i da tu neće da bude dobar spas za nas. I onda smo izašli na put i pošli pešice da idemo. Tu naiđe jedan kamion. U tom kamionu bilo je samo jedno bure pozadi, ja pretpostavljam to je bio benzin, jer nisu postojale u to vreme benzinske pumpe. Ako ste išli dalje, morali ste nositi svoj benzin do te destinacije. Šofer koji je bio za volanom, on je zaustavio, pošto je vidio dete mene, i kaže, da idete? I mi mu kažemo, da idemo, on kaže, ajde, penjite se gore, ja ću da vas prebacim do blizu tog mesta. I mi se popremo gore, a pozadi na kamionu bile su klupe sa jedne ili sa druge strane, a u sredini nije bilo ništa. I mi smo seli na taj kamion zajedno sa kuferom i krenuli smo. Ma nismo prošli možda ni kilometar. Evo su opet avioni. I na nas se ustremio jedan avion i nećete da verujete. Taj avion je spalio toliko
mitraljeskim metaka na nas, ali mi sedimo s jedne i s druge strane kamiona, a meci idu kroz sredinu, tako da nas nijedan metak nije pogodio. Božja volja. I onda smo tako išli do stalača. U stalaču smo stali i tu smo imali neke poznanike i rođake koji su tu živeli i otišli smo kod njih, ali nismo smeli da ostanemo kod njih. Kuća bila blizu železničke stanice pa smo se bojali da će da metraljiraju ili bace bombu na železničku stanicu. Mi smo onda otišli u neku livadu, nešto, ne znam šta je bilo. I tu smo proveli noć na polju, na otvoreno. Ujutro smo se spustili sa te livade, došli do železničke pruge, ali mi smo hteli da idemo u pravcu Kraljeva i Trstenika i Kruševca. I tada je tuda prolazio uski kolosek. Ali smo morali da prećemo prvo Moravu. Most na Moravi je bio već srušen. I kako na cela konstrukcija pala u vodu, mi smo preko te konstrukcije kroz vodu prešli i prešli na drugu stranu Morave. A odatle smo se mučili kako smo znali i umeli da stignemo do sela Počekovina. U Počekovini smo stigli tog dana, to smo imali kuću koja je ostala od dede. I tako smo prošli taj dan u bežanju od herojske švapske avijacije. Tu smo se smestili u kuću i onda tu je došla i strina. I mi smo onda vukli se tamo, zbrali se da kažem, vukli smo neki komšiluk koji nisu imali gde da se sklone iz Beograda i onda smo mi poveli se nam. I oni su došli se nam od Darice, pola Beograda to našlo, poveli iz bombardovanja. A tog dana, sledećeg dana, moja strina je bila na bunaru, vadila vodu. Ja sam bio na doksatu od kuće i gledao. I stuštio se jedan nemački avion, da nećete da verujete. Toliko nisko leti, tako da se mogu da vidim lice pilota. I tu, a moja strina je bila na bunaru, vadila vodu. On se uskremio na moju strinu i bi. I se tako nisko leti i počeo da mi trljio. I na sreću nije pogodio. To nam je bio izlazak iz Beograda. Ako smo bili u Jajincima, to veče mrak pada, a Beograd gori. Tako te bombe koje su bacali na nas, koje su bile zapaljive bombe, to je upalilo ceo Beograd. I kada gledate sa manje jedne distance, kao što je Jajince, to niste mogli da verujete kako je to slika bila. To je bilo da čovjek ne može da opiše. Ceo Beograd je bio crven od vatre. Užas jedan. Taj dan nikad ne mogu da zaboravim, pogotovo te avione. Te sirene koje su Švabe namontirali na avione samo da bi zastrašili stanovništvo, toliko su imali uticaja na nas da godinama posle toga ja sam se tresao ko prut kada sam čuo
zvuk motora aviona. Toliko su nas poplašili bili i to nam je uspomena od Švaba. Poštovani gospodine Radenkoviću, hvala vam na ovom svedočanstvu koje je veoma potresno i koje je svakako mene, ali verujem i sve koji su slušali, ostavilo bez reči i isto tako potreslo. No, upravo svega ovoga treba uvek sve ove dane iz naše slavne istorije i one koji su dani koji su teški i dani koji su slavni treba da se sećamo i da sa velikim poštovanjem govorimo o žrtvama i o ljudima koji su bili deo tih dana i koji su u tim danima zauvek ostali i postali deo večnosti.